Ja najpre želim da pohvalim mesnu zajednicu Gnjilan, zaista je aktivna i novo rukovodstvo, novog predsednika, novi savet, naravno i fudbalski klub koji je uvek bio dobro organizovan. Da podsetimo da smo u proteklom periodu uradili dosta toga u Gnjilanu, renovirali smo školu, to su možda ljudi već zaboravili. U nekim višim naseljima koji nisu imali kanalizaciju, uveli smo kanalizaciju, nekoliko sakaka smo asfaltirali, ali radit ćemo još dosta u Gnjilanu. Ove godine će biti asfaltirana ulica prema crkvi, dakle i prema školi i prema crkvi, još neki sokaci na predlog mesne zajednice. Danas obilazimo nekadašnji dom kulture koji je bio u dosta dobrom stanju, nekada, a onda propao kao što vidite i ovdje ima dosta posla. Uređuje se fasada i spoljašnost, ali obišli smo i unutrašnjost doma kulture. Nadam se da će on biti u funkciji već u toku ove godine, kao i slačionice fudbalskog kluba, a trudit ćemo se vrlo brzo da uradimo i projekat uređenja prostora na kome se nalazimo, zbog toga što ovo selo zaista zaslužuje veliku podršku lokalne samouprave. I zbog toga što je veliko, i zbog toga što ljudi ovde rade i u Pirotu, i u industriji, i poljoprivreda se dosta obrađuje, i želeli bi da ljudi u Gnjilanu imaju zaista dobre uslove za život, da ovde žive i da se ovo selo uvećava. Vrednost rada je nekde oko 3 miliona dinara. Za ovo što možete da vidite, dakle, spoljašnje uređenje, očekuje se i promjena krova. Uložit ćemo još 600.000 dinara preko mesne zajednice za unutrašnje uređenje, ali izvojit ćemo još novca, potrebno je da se uradi toalet i kao što sam rekao, mislim da zaslužuju i spoljno uređenje ovog prostora, tako da ćemo kroz rebalans izvojiti još novca za uređenje ovog prostora. Radi se i na uređenju doma za penzionere, takođe i tu ćemo pomoći, to je izuzetno dobar prostor, ovdje će se koristiti možda za fudbalski klub, za mesnu zajednicu, tamo taj prostor u drugom delu sela će se koristiti naravno za druge namjene i to ćemo renovirati ove godine takođe.